samo mi žao, samo istina žao. Nema problema, ja ne mogu da sumnjam u nikog ovdje, jer ne znam ko je uzeo, razumeš? Ne mogu da sumnjam. Keriću, Neca. Ne brini, bre, bre. Kako je to moglo? Pa on, Neca je rekao lepo, stvarno on izređe Necu, jel? Zvini, Neco, brate, u Afriku. Nije ga shvatio. Uvalo. Izvini, ako sam ti izvređao, izvini, bre. De. Aco, iskuliraj, prošetaj koji kru, brate. To ti se razvio dobro. A, da. I ovdje. Pa, da, odrađa se dobro, pa, nas. Izvini, Neco. Brate, nije, ono, izvini, sam izvini. Iznerviran sam se, brate, iz revolte, ono. Nema veze, brate, jedva čekam samo da izađem odavde i da vidim ko je. Ne spavajte, ljudi. Lako noći, ljudi. Ja neću da umrem bez toga. Razumeš? Ja bez toga neću da umrem, meni to ne treba. Miljan, još dve, tri provokat. Ne, ja ne tvrdim da je on. Još jedan, dve provokacije da primi. Ja isto verujem da je on. Ja mogu da verujem, mislim da sumnjam, imam pravo da sumnjam. Provokacije, trebao bi diskvalifikovan. Nije za meni nece. Znaš zašto? To što nije Maja uzela i moguće da on namerno uzela. Dobro. Dobro. Ne, bre, brate, ja sam ovdje dobar sa svima, a neko s kim sam dobar me možda jebe. A to ne znam, razumeš? Nema veze, još došao danas kao i piješ protein, ovo ono, sad tu čuti kopić katina kad sam prišao. On je na tebe Kivan, ja sam se to podao. Nek, dođa, koji Kivan, evo, što sad nije bio Kivan kad sam došao, što nije bio? Što nije bio Kivan? A što njemu pokazuje gdje stavljaš protein? Njemu si našo pokazao. Znaš da je glavio sumičari za sve živo. To si dobio, koji bi se protein si dobio? To sam ja budala, brate, ali ovo... Kereću, a znaš na što ti miriše? Mislim, misli ga otvorio se, otvorio kutiju. A kako ne znam, vanila se... A bre, Jelena, to ne može da nađe nikom, bre, živi. Ne, nego hoću da kažem kad neko pije, može da se pomiri što može. Na vanilu, vanilu. Da li je isti miris? Kao ono što prosto mara, to sam tela. Pa nije isti, ovo je bila čokolada, ovo je vanila. I kome sam danas pokazao? To sam njom pokazao danas. Još me on zamolio, brate, mogu da vidim koji u ovo ono, kao, rekao mi šta, kako da napravim, ja napravio, znaš. Ne sumnjam, ja ne mogu da kažem da je on, buraz. Ja ti dam dve teorije koje su sigurno tačne. Prva teorija je ili je dao, ili je terao Bakšu da mu krade protein za njega, ili je on sam lično uzeo. Tad kada sam ja uzeo, to video je on. Ili je da. Buraz, znaš koliko mi je, evo, ovoliko me... Meni ništa ne nastaje. Dobro, brate. Ja ne bih trao da ti nešto ne stane, brate. Ne znam, jedu sam ga zaradio. Jer ti, Burazeru, ti, ja ne mogu da sumnjam na nikog ovdje, razumeš? Možda i nije on uzeo, ne kažem. Razumeš? Ali njemu sam pokazao, ali eto, Bože zdravlje mog, vidjet ćemo. Izađi pogled. Jedva čekam, jedva čekam. Ja molim Boga da izađem sad u nedelju. Ne, znači, neće da dobije od mene pesnicu u usta sad, nego kad budem izašao. Šta? Ti izgleda protein možda u hotelu, a ja smijem dođu. Beli. Sve si mene. Kesa je bela ovako, skroz bela. Piše nešto vej na njega. Vidjet ćeš bela kesa, 2 kila. On... Proverit ću ti ja ujutro. Znači... Gdje on sam? Ne znam, ja sam u kota pobegao, kao pička. A? Ne znam kako se zove Buraz, nebitno je koji. Ne znam, nije ta marka, ovo je neka marka što nisam pio. Ne može, nema opet šejkova. Pa jedan ima u jednom mučka i pije. Znači ne može, nisu oni njemu dali specijalnu kutiju. Ajde ima specijalnu kutiju, otvoriš miris. Jedva čekam, ne, ja... Zato što ima i on. Ja ga budem izašao odavde. Veruj mi, ja jedva ništa neću da gledam, ovo moje učiće me ne zanima, boli mi je kura za moje učiće, veruj mi. Ja samo da vidim ko krade, eto, nebitno moj protein, nebitno je moj, kogod da je uzeo, šta god da je uzeo neko, to hoću da vidim, ko je lopov, razumeš?
Hoću da vidim tu jajaru. Pa provocirajte reći na argumentima, ne hrane. Ali ne sme da me provocira fizički i psihički da mi priđe, razumeš neko, ili bilo ko. Nego dolazi na te jajarske pore da mi ukrade nešto neko, razumeš. Ne smiju da polivaju, to je sve agresije. To su te... Ne smiju lične stvari da diraju. Lične stvari su, ja kažem. Nema veze, brate, ja ću da kupim 100 proteina, nije problem. Taj nego ko ti dira ličnu stvar, to je kažnjivo. Jedno čekam da vidim ko je. Polivanje je isto vid nasilja i agresije. U ime Boga, prezad se. Baš jadno, prejadno. I ti, Aco, odmah na mene skače na tvoju stranu. Nisam skočio na tebe, brate. Brate, čuti, stavili cijel dan i ti gotar, aj debeli čuti. Pošto dečko mi je dobio nagradu, dao je svini. Danas meni da zadnji zalog i čips. I prvi redi radi koga, koliko ja vidim. Kerić. Tako nisam nikad, brate. A pazi, evo sad je jeo čips, zadnji zalog imao i dam. A hvala Bogu, daću svima, brate. Nagradu podelio svima. Lepo ti je, Tamara. A si vidio da Uroš ima neku... Kad si stavila gel? Ima neci, nema, od neci nema straha, od mene već stavila gel. Kad sam, danas sam, jebao sam, rekao sam oni koji preti da će je poli nekog šekerova, jebao mu matorom čuti. Ispred mene stoji. Svi kao debila. Ispred mene stoji. A najveće sponzoru su ovde Sofija Una. I to svi znamo. Gleda Uroša, muva Marka i priča s Bilalom. Koja si ti budala da daš? Juče ti daš...